Dobraš, komšija, kako si? Je li sad sve u redu? Dole. Ako nešto treba, još samo malo halucinira. Znači, došli ste. Pa, kako je bilo? Šta? Pa, jesu li tako važno? Lepo problem. Mi nismo ni bili. Komšija. Nama slobodno možete li kažete? Moj Bora ne popušta pod pritiscima. Čemu vi pričate? Dobro, ako nemate poverenje u nas, onda mi tu ništa ne možemo. Što žrtvu me da bude predljivo? To je nam sve tebi komšnice. Ti si magister je, jel? Ama, o čemu ovi pričaju? Pojma ne. To nije vredi komšnice. Ja sam uzbacio život. Ja tražim da napadim u tugu nego. Još ćemo da vidimo ko je kome dužan. Koji su pobedili? Znate, nešto smo načuli na radiju, ali ne znamo da li da verujemo. Do duše, nas ne zanima politika, nego smo, eto tako, ljubopitljivi. A, šta kažeš, jedni su izgubili? Izgleda da je ipak bila utakmica. Pa neka. Znači, jedni su pobedili. Pa tako učno bude. To onda znači da smo izgubili. Jeste. Znači da smo mi pobedili. A koji ste to vi? Pa naši. A koji su to vaši? Pa ovi što su pobedili. Ovi što su bili više nisu, ili tako? Nisu. Pobeda! Pobeda! Živeo onaj što je pobedio! Živeo! Smrt onima što su izgubili! Smrt!